Bezobraznik jedan, sram da vas bude. Što, što mene da bude sad? Sad ste me pipkali oko zada. Ja tebe ne bi dirao, te trafa znam strujom, babo jedna. Ja, baba. Ti, baba. Sram nek vas bude, ja sam jedna ugledna dama. Ugledna dama, kolika je gušterna, mora nekog zakrasti. Sram te bilo, ja tebe da ti diram, možeš mi mater biti. Ja da ti bude mater. Da. Stariji si od mene najmanje 5 godina, džukelo jedna. Ja, stariji od tebe 5 godina, od tebe krstenca žuta ko vosak. Sram ne te bude, tako se okodiš prema jednoj dami, džukelo jedna. O, jaka dama. Sad ste me iznervirali, sada moram da popi. Samo ti navi, navi, popi, to, tanka je gospođo. Tišina, ne mogu raditi od vas. Ovo me tu ne napada, ja nju pipko. Pipko me da, džukela jedna. Uđite vi, gospođo, vi sačekajte tamo. Tišina. Ja sam pipko. Nisam već mirno. Ljudi moji, lolo, vidiš ti. Baba, buskaro je jedna. Mrš! Je to ona tebi, mama, mrš? Oprostite, dođite molim vas na sekundu nešto da vas pitam, vidim da ste se prijavljivali na birovu. Pitajte. E, molim vas. Gospođo draga, imam jedan odličan posao za vas, verujte. A koji posao pitanje? Pletenje džempera. Ne interesuje me. Čekajte, ja. Jedan džemper 50 konvertibilnih maraka. Gde ćete bolje? Ja ne znam da pletem. Kako ne znate? Ne znam, ja sam gradsko dijete. Gradsko dijete, vidite. Ne, ja ne znam. Ne. Gradsko dijete, babuskaro jedna. Izvolite. Fala. Je li se sestro zlaha, slatka? Je li ima neke na nade da će ja dobiti kakav posao? Vidjet ćemo. Ohoj, vidjet ćemo. Joj, 40 godina slušam, vidjet ćemo. Ispadoše mi oči od gledanja. Ima li nešto konkretno za mene? Ima posla, gospodine Čedo, ali poslodavac traže mladu radnu snagu. Mladu radnu snagu, dok sam bio mlad, tražili starije sa iskustvom. Sad kad sam iskusio i ostario, sad traže mlade. Šta ćete, vremena se mijenjaju. Ovdje vidim, imao ste jednu ponudu za posao. Pa jesam. Radio u telefonskoj centrali. A radio je jedan dan i rekli mi da više ne dolazim. A baš sam lijepo radio. One kablove, ono, hop, uvodim. Javim se kada neko nazove. Poprišćam čovjekom tako 4, 5, 6, 7 sati. A on meni marš na noga. Do dođenja. Odaj, imate li sekund vremena? Nemam. Dajte, molim vas, samo dve sekunde nešto da vas pitam. Evo, je jedan, dva i gotovo. Ne, pusti me, brate, nemam vremena da kupujem od tebe te markice i razlijence i to. Nemam ja para, uvat nekog zaposlenog. Šta s mene našao? Čekaj, ti ja liči na nekog ko bi se s tobom sad sprdo? Ličiš mi na nekog pjevača na narodni pjesama. A ako, brate, tražiš radnike, što ne ideš tamo u biro ko svaki poslodavac, šta vataš ovdje na cesti? A kakav je to specifičan posao? Ručno pletenje džempera. A znam ja plesti, jer ja kad sam bio u vojsku, bio na skijanju na popovoj šapci. Ja sam tamo uzeo vunicu i jednom do drugu ispleo čačarape. Kad su to ovi vidjeli ovi moji ščete, oće svi, ja se svima ispletem. Kapetanu dva para, jedino nisam pleo jednom Živkoviću iz Zaječara, imao nogu 49, njemu sam prekrojio vojničko čebe i napravio čačarape. Onda to neće biti problema. Kako ja mogu znati da ti mene nećeš zeznuti. Jel, brate, ja sam ti kopao kukurze tamo nekim mafijašima na teglime. Kupao životinje i jedva živu glavu izvuko i tu me se zavrnuli. Koga su zmije klale taj i žabu kad vidi unesvijest papada? Ja vas potpuno razumijem, ali slušajte vi mene. Ovdje stoji ugovor. Evo je naša firma, nema šta, sve je čisto. Vi meni, na primo predaji, vi donesete džempere, dobijete peti primjerak ugovora i peti primjerak uplatnice na kome će stajati 1000 konvertibilnih maraka, čist račun, duga ljubav i nema šta. Jel može? Pošteno? Pošteno. Ako je ta tako? Gospodine, vi se malo raspadate, brk vam je otpo. O, prostite, molim vas. Aha, ja rekao da neće sad krenuti u uvo, pa na nos, pa ga glava, pa ovdje sve. Ali ne brinite se, imamo mi u selu jednog stevu. Čo sam, ko bi bilijarska kugla, ko šije jaje. I on tako lijepi te brkove, i onda kada se s nekim poljubi, a brkove ostanu tamo na onome koga je poljubio. Nego, kada se mi je džeta vunica? Vunica je u autu, sad ćete
morate vi meni dati ovaj kao zalog vašu ličnu kartu. Aha. Da potpišemo ugovor. Evo sad će vam. Evo izvolite li lična. Joj, što ste vi meni od nekud poznati? Ma kako, to si nešto pomiješao sigurno. Da nemate vi brata blizanca? Blizanca nema. Ljudi, ja bi ruku dovde dao da sam vas negdje već vidio. Nemoj ruku, Jara, ne treba će ti zapletenje džempera. Ej, kad ti donesem džemper, ja. Pa kad ga me vidiš, ja. Neš ti naručiti 20, nego 200. Da. Može, znači ovako, dogovorili smo se. Za 3 dana donećeš 10 džempera da ja vidim da li vi to poštujete po mustri, po katalogu, da li to ide tako, a onda nakon 2 dana još 10 džempera i ono sve kako stoji ugovor, to nema šta, naša firma ozbiljan klijent, nema šta. Izvoli, ajmo po vunvunicu. Jesi ovu mešku na vunvunici za radio? Dobar si. Evo ga, tu je ugovor, tu je i katalog. Katalog? Evo i vunice. Vunvunica? To je to. Jarane, živ mi bio, vidjamo. Dobra. Jarane! Gdje moj bol? Ja ništa ne vidim. Gdje si? Oj. I svoj sestru, ej! On pogodio posao, a mi da radim! Ti! A što ti ne pogodiš neki posao? Dok ja nazovem tebe, babu, pitaj onog, dobit ćemo maunu. Šta imam? Pogodio i gotovo, šta sam? Ti kad god si pogađao posao, mi smo nagrabusili. Uvijek nas je taj neko zajeba. Jesi, čeri, upravo si. Ljubo, šta vam je, žene Božje, zaradit ćete? Ej, imate svaka po džemperu, po 20 mama maraka. Ja to malo jebem u majku. Pa ja ti to nisi mogao malo skuplje pogoditi, barem 50 maraka po jednom džemperu. 50 maraka po džemperu, pa ženo Božja, kotki ne zaje, gotov džemper, 30 maraka, još za kusur dobiješ trenerku. A ti ćeš dobiti samo za pletenje da 20 maraka i meni 10, koliko što sam dogovorio pod posao. 20 maraka i tebi 10. Pa da, brate mili, ja sam mene menedžer. Ajde, brate, da se ne svađamo, daj da vidimo. Ja, šta ima? Zete, meni uz 20 maraka još i poltru rakije po džemperu. Znaš, da masiram prste. Da ma masira prste, joj. Dobro, daću ti lolozu pa ma masiraj. Nemoj zezati, ja stvarno to ozbiljno mislim. Otiću mi iz globovi. Dobro, dobit ćete lolozu pa ma masiraj dostro. Neću lozu, ja od šljiva. Ma ženo Božja, ne masiraju se zglobovi sa šljivom, nego sa lozom. Šljiva je bolja. Dobro, daću ti šljivu pa se masiraj, brate, mili, dok ne crkneš. Jesi namirio sve? Ma, jesam. E, Boga, ti zaprži gra. I izvad iz mašine veš i okači. Joj, Marku, zaši dugme na hlačama otpalo i ja zaboravila. Pa jesi normalna ženska glavu, ne mogu sve to, ohoditro sam na nogama. Pa i mi smo na nogama, nismo na glavi, viš da radimo. Cijeli dan radimo. Misliš ti lako, inako nećemo stići. Radite, preplićeš tu se tih prstima, a ja samo polet gore, polet do dolje. Poleti ovdje, sjedi pa pleti sa nama, pa da vidiš kako je, a ja ću raditi posao koji do sad, sve, šta? Ma nema šanse da ide digle, uzmem u ruku, ne dolazi u obzir. Lako je, pokazat ću ti ja to, pa to je lako. Ti si onako bistar, pametan si čovjek. Savladat ćeš brzo. Kaš ti men, gdje crvena paprika da zapržim gra. I onako si u vojsci bio kuvar. I ja bio kuvar? Joj, što more usrat kokoš kacu i žena čovjeka. Dobar dan, čeka će do. Dobar dan. Vidim da starete veš. Ne starem, nego ovaj, gledam da neće se sni snijeg. Pa zima je već odavno prošla, snijeg je već prošao. Ti znaš šta je prošlo. Mrš, nemoj da te uvatim ovom štipaljkom za jaja! Mrši ti! Majte me da ustrojim! Čime? E, Zete. Šta je baba? Aj, srećo nali, vid, nema, prazna. Je li ona to meni rekla srećo? Je. Sad će utopiti ovu babanjicu u litar vode. Ne može, baba, ne može. Trošiš kod dizelka na željeznici. Ne može. Rekli smo po pola litre po džemperu, a ti mastrofiš litar, ne može. Mama, ja sam li ti rekla da ne piješ toliku rakiještinu? Zabolit će te glava. Nju, da zaboli glava. Njoj, najgore što se more desiti to je da je se jetra raspadne ako uopšte ima. Gdje ti šuti, ne nasjecaj. Ajde, djecu, nemojte se sekirati. Ja da se sekiram za tvoju džigaru, baš me briga. E, onda ja ne mogu završiti ovo. Kako?
kako baba, ne možeš završiti, šta ćeš? Lijepo, ako nema rake, ja stupam u štrajk. Koji štrajk? Ženo Bože, ja potpisao sam ugovor, ne mene to te tako. Šta me briga, ti si potpisao, ja nisam. Ja baba, jesi smrad od čovjeka. Izvini, smrad od žene, pa ljudi moji, kako me može ovako ucjenjivati. Dobro, baba, daću ti, daj vama tu flašicu. Daj flašicu, daću ti rakiju, ali ćeš dobiti lululozu, ne dam šlišljivu. Daj šta daš. Pa da, može, znači i petrole iz lampe, i dizel iz traktora, i antifriz iz golfa, može da. Ja, da. Nemaj brige, jarane, sve po dogovoru koji uvijek. Ajde, prijatno. Evo ga, primjenak džempera. Vidi se da su plele vješte ruke, nema šta. Taj džemper sam lično, ja plevo, gospod spodne. Vi lično? Ja. Ko bi rekao da taki čovjek može isplesti ovakav džemper? Ja sam ti majstor za obradu drveta, kamena, betona, vunice, teladi, prladi, svega, da. E, pa znaš šta, Čedo, vi ste onaj što bi rekli uniseks čovjek. Ja sam ti vrlo na... obdaren, oj da kažem, oj, nadaren, talentovan, ništa se ne sekiraj, ja sam mojim radnicima u ovoj treću smjenu. Treću smjenu? Da, reću, radi se kod doksa. Ja kad sam vas vidio, ja sam odmah rekao, ej, Dragane, ovaj čovjek je od riječi biznismen. Ne, nema, nego znate šta, ja sam vas nešto htio pitati. Pita, jara. Ne znam jel običaj u vašoj firmi da vi nama date neku malu kontrataciju. Pa nešto malo novca, jel imam ja određena ulaganja u ovaj posao. A šta vi ulažete? Rakiju. Kako rakiju? Šljivu. Kakve veze ima šljiva sa pletenjem džempera, čovječe? Ima. Ova moja punca, što plete, pjandura, popije kišu i s njom imam dogovor. Pola litre po džemperu, ali đavola, srce ko duplak i sad ide na litar po džemperu. Slušajte vi, gospodine, kako bi ješano vaše cijenjeno ime? Čedo. Čedo, gospodine Čedo. Vidite, mene ne zanima što ste se vi dogovorili s vašim radnicima, znate. Mene isključivo zanima što smo se vi i ja dogovorili i šta piše ugovor, ništa više. Pa ja rekao samo da pa nema ugovor. Rekao, slušaj jarane, mi smo potpisali ugovor. Ti za 3 dana dobijaš uplatnicu na kojoj će biti 1000 konvertibilnih maraka. Malo li je, pa nema šta, ugovor tako stoji ja. Znači za 3 dana? Ja, za 3 dana, vi nastavite samo... Rako radi, ovako i šta? Dobro, živ. Dogovor. Ništa, dogovor. To je Arane, živ bio. Živ bio. Ajde. Ja da pletem. Pa ti što? To je prosto. Ti sigurno znaš i plesti. Sva šta znaš raditi, sigurno znaš i plesti. Plesti, ne znam. Pokazat ću ti ja. Ne, dolazi u obzir. Zete, šta fali? Ajde, brate, tu si u kući, neće te niko vidjeti. Ne, dolazi u obzir. Gledaj. Čedo, gledaj. Ovako, vidiš, nametneš, ispustiš. Gledaj! Kroz rupicu nametneš, ispustiš. Vidi, kroz rupicu nametneš, ispustiš. Nametneš, ispustiš. Ako ti ja umetnem u rupicu, rekao sam ti, Jelka, ne dolazi u obzir! Jelka, jel se ovako nameće? Jeste, tako. Mm. Dva put da se dobije šara. Šara. Mm-hmm. Mm-hmm. Lako. Ja odoh nama napraviti nešto na brzinu za ručak. Čedi, kakav ručak? Nema ručka, radi. Pa čovječe Boži, moramo nešto jesti. Ne moramo, ima suvog mesa i kruva i griska ćemo to. Baba, ćeš ti? U klozet. Ne može, kakav klozet? Malo poizlaziš, sjed tu. Mama, što je s tobom? Starija žena mora ići u klozet, ej. Šta će u klozetu, brate? Svete! Ti ako možeš da trpiš, trpi. Ja ne mogu. Jelka, daj nađi onu dječju, onu tutu, pa... A ne može, maleno je. Donijećemo onaj kazan za topti mast, pa brate, nek na njega šora. Gdje si baba? Do sada. Nemate po sata. U klozetu. U klozetu. Šta si šorala? Konopac? Neću. Halo? Komšu, neću. Šta je? Ma nisam tu, tri dana nisam do dobar gripo. Još malo, sad prolazi.
Ajoj, nemoj ti dolaziti kod mene, nemoj. Sad baba ima grip. Pa da, baba, ma kašlje krak oko ukacu kad kine prozor i izbije, a njene bakterije lete od 3 do 5 kilometara. Ma ništa meni nije, ja nemam grip. Ma gripu, gripa, crkva da Bog da. Viš da ga spećem da ne dolazi. O, ljudi moji, pa ko da sam ja jedini čovjek na mobilnoj. Alo, mrva, šta je babolan? Nisam kod kuće. Ma, Aterino, u gradu sam mrva, brate, u gradu, ajde, zdravo. Boga mi, zete, ti ćeš još na kraju morati oteći u gradu. Cijelo selo si obavijestio da si u gradu. Baba, čuti, oće reći te u šumu. Šta se uradio? Pa šta, završio džemper, sa šta ću raditi? Pa kako završio? Vide, jedan rukav, drugog nema. Vide, ti sve ovo sastavio. Pa šta fali? Pa ko će ovo kupiti samo s jednim rukavom? Pa možda kupi neki čovjek što nema desnu ruku. Ju, gospode bože, joj, rašivaj! Baba! Pa krmeljaš tu, ustaj, vidi, spava. Pa, same se oči sklapaju, zete. Ej, da se hoće jednom konačno sklopiti. Čekaj. Pa, gdje ti je rupa za glavu? Pa tu je neđe. Ma gdje? Joj, vide, ona sve sastavila i ona, vide, nema. Pa to je za one što nemaju glave, za političare. Jelka, ja njega, čim sam ga vidio, ja sam odmah vidio da je to pošten čovjek. Jel nema, ja znam, kad ja čovjeka ošicam, odmah znam ko je Barbaraba, a ko je pošten, a ovaj mi je na prvu bio pošten. Zdravo! Dobar dan, gospodine Čeredo! Evo, robe! Ajmo! Bravo! Šta je, zaglavla? Ova malo šte heka, ali ova su zato, ova vrata rade ko do noksa. Kup ću druga. Evo, prvoklasna roba, sve je tu. Bravo! Evo ga. Evo. Odlično, bravo, to je to. To je to. Ja se sad nadam da ćete i vi biti čovjek od riječi. Kako da ne? Evo sad i dokaz je tu, gospodine Čedo, uplatnica 1000 maraka po dogovoru sve. Da, provjerimo. Ja. Moje ime i prezime, žiro račun 5620, moj žiro račun i 1000 maraka, sa svaka čast. Po dogovoru. Po dogovoru. Evo, ruka, mnogo hvala. Roba je tu. Prvoklasna. Mustra, kako ste rekli. Ja. Veličine, kako ste rekli. Bodovi, kako ste rekli. Ja. Sve, garancija. 100%. Svaka čast. Ne kažete imen. Ja. Da nemate vi još te vunice, mi bi još radili. Nema, gospodine Čedo, znate šta, sad nema narudžbe. Ali kad bude, ja ću javit, nema šta. Ste? Ja bi ga glavu dao da sam ja tebe neđe bi vidio. Ja bi glavu dao da se ti dobro zajebo. Jesam, imam se ja običaj za jebati. Aj, živio. Da, živio. Ja se zajebo. O, gdje se da zajebo? Dobar dan, izvolite. Želite li podići novac ili? Podići i to se sve ima banku. Evo, samo trenutak, molim vas. Evo, izvolite. Pa. Rekao sam sve. Što ste mi dali samo 10 maraka? Šta da radim za 10 maraka? Gospodine, to vam je sve. Kako sve? Treba da mi date i 1000 maraka. Kako da vam isplatim 1000 maraka kad imate samo 10 maraka? Popolako, šta? Je da danas bila uplata na moj račun? Jeste, evo, prije sat vremena. Pa onda mi, brate, daj te pare što su uplaćene. Pa evo, dala sam vam. Plaćeno vam je 10 maraka. Ček, hola. Poslapi se, sestro, je li ovo uplati za vaše banke? Jeste. Jeste išla u školu? Znaš ti čitat, ti pisat? Šta piše ovdje? Šta, je li to i 1000 maraka? Daj mi 1000 maraka.
Gospodine, vidite da je cifra na vašoj uplatnici prepravljena. Prepravljena? Šta prepravljena? Kako prepravljena? Kako prepravljena? Evo, sad ću vam ja pokazati originalnu, samo malo. Evo, izvolite. Ovdje vam stoji 10 maraka, a na vašoj su dopisane 2 nule. Ona je to prepravio. On je meni prepravio. I što sad ja da radim? Propustite sljedeću stranku, molim vas. Sljedeću stranu? Njega. Izvinite. Ko je se? Zvosta. Alo? Šta je? Šta hoćeš? Šta? Da ti kupim po kile kakave. Kup ću ti. Jedino ti to i mogu kupiti za ovo para. Zdravo, hajde. Ništa rekao. Nisam aršu atvrnu. Na glavu strpa. Joj, kako me nategnu. Ujemem ti nule, pa kud nisam bolje gledao, a kako me čovjek nategnu, joj, onim bi mu iglama. Dobar dan. Maš, tada dobar dan, iglama bi mu oči iskopo glavu, evo to kakio.